Dobrodošli u 100. premijernu emisiju Do detalja. Gosti jubilarne emisije, umetnici, autori špice koju ste upravo čuli i videli, kompozitorka Anja Đorđević i reditelj Boris Miljković. Nećemo razgovarati o špici, naravno, već o onome šta je aktuelno u njihovom radu. Nove kuće su upadili da bude... Posle će on odda direktno dođe, ali nema pojena sad. Kaka si? Ok. Ulepšavanje. Ostanemo 20 minuta. Znala si ti kome da daš? Pa je normalno. A ne ja, to kom da daš što mi. To je to? Odmah. Hoćete da me pitate nešto? Pa zašto? Ali... Evo, ja ću te pitati kako ti je uspelo da nađeš to ovako zanimljivih, interesantnih ljudi kao što nas voli. Dobro, dobro. Anja, dobroveče. Dobroveče, Sanja. Borise, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste došli večeras. I od decembra 2021. kada sam radila pojedinačne emisije sa svakim od vas, oboje ste uradili mnogo. Možda da krenemo od onog najaktuelnijeg. Festival dečijih horova Srbije i regiona ovog meseca, maja 24. u Beogradu, vaša junska pesma je bila obavezna kompozicija. Jeste. I? I to je prvi put da pišem, pisala sam ja za decu, ali ovo je prvi put da deca izvode muziku koju sam napisala. Dobro. I pozvana sam da napišem kao obaveznu pesmu, ali sam bila i u žiriju. Pa sam slušala 20 puta, 20 različitih izvođenja, 20 različitih horova iz cele Srbije. I to je bilo jedno specifično iskustvo, stvarno. Pre svega, strašno volim dečije glasove i mnogo mi je prijalo i mnogo sam nešto tu i naučila kako možda u buduće ja sa i tretman glasova i strašno me inspirisalo u nekom smislu da bih volela da u buduće se pozabavim malo dečijim glasovima. Ali ono što mi puno utisaka mi je ostalo. Ostao mi je jedan utisak, ja znam da je ovo rođendanski stota emisija. Dobro, pa. Ali i kao sve pokušavam da ne kažem nešto što hoće da kvari rođendan, ali... Kažite šta god mislite pa ne, da treba. Kažem, bilo je puno utisaka divnih, ali bio je jedan utisak koji bih voljela da podelim sa vama, a to je da su dečije pesme skoro nestale. Dobro. I ja sam očajna. Očajna sam zato što moje detinjstvo je prošlo kroz... Prošla sam kroz toliko lepih, dobrih, da ne kažem, remek dela dečijih pesama. Naravno, pevala sam i ja o Titu, o Partizanima i ne znam šta. Ali sad se pojavio isto jedan neki novi patriotizam, pa i deca pevaju takve pesme. Međutim, mislim da je muzika, bez obzira što sam i ja pevala patriotske pesme na drugu temu, da je muzika bila bolja. Eto, to mi je ostao isto kao jedan vrlo upečatljiv utisak i mislim da stvarno ne smemo zaboraviti Belog Ilića koji je pisao na Duška Radovića, ne smemo zaboraviti sve one divne pesme koje je Dragan Laković snimao na onoliko ploča. Ja sam pevala u Drinki Pavlović koja je pevala i u operi i ovamo i onamo i mislim nije bilo mnoštvo emisija gde sam ja snimala kao Ulicka. Tako da to me malkice zabrinulo, eto. Borise, najnovije što vi radite je serija koju još nismo videli, Ljubav i gađenje, reklama 90-ih. To je isto neka vrsta povratka u prošlost za vas. Jeste se vi bavili reklamom na početku svoje rediteljske karijere? Ja sam, kad sam prestao da se bavim silom prilika onim čime sam se bavio, i to ovde u ovoj kući, dakle, rock'n'rollom i radili smo Tucko i ja i ta velika celovečernja videa koja, evo, možemo da nazovemo nekom vrstom igranih filmova,
ruski eksperiment, Šumanović, komedija umetnika i tako dalje. I kad smo silom prilika morali toga da izađemo, mi smo sa obe noge ušli u reklamu i živeli od nje dobrih puno godina. Mislim, i to živeli dobro. Vreme 90-ih je po mnogim parametrima interesantno vreme. I... Proste, što vam upadam u reč, ljubav i gađenje, da nam objasnite zašto se tako... To je, kako da kažem, mala gimnastika sa Selinđerovom pričom za Esme, mislim, jednom od tih priča i tako dalje. I to je to, mislim, naravno. Ja ću to i objasniti da je u samoj seriji zbog čega je to, jer je moje osjećanje na neki način, kao kažem, dvostruko. Sećam se tog vremena sa ljubavlju, kao što se svi sećamo svoje mladosti sa ljubavlju na neki način i tako dalje, a sa odvratnošću jer je to vreme donelo nešto jako loše. Pogotovo za moju generaciju koja nije mogla da pretpostavi da će se desiti ovo što se desilo tada. I to iskustvo je od nas napravilo ovo što jesmo danas, mislim, na neki način. I onda sam osetio potrebu da o tome iz pozicije kreativnog direktora, što je, ajde da kažemo, krajnji rezultat bavljenja advertisingom, progovorim o nekom vremenu kada sam počinjao sa još jednim timom ljudi i gde su ishodišta članova tog tima najrazličitija. I evo, o tome pričamo, mislim, i tako to. Borise, vi ste uradili jednu lepu priču za nas o 100 godina baleta u Srbiji, a Anja je pisala muziku za više plesnih predstava i dečijih i predstava za odrasle. Da li muziku za balet ili muziku za igru doživljavate, smatrate primenjenom muzikom kao onu za pozorište ili ne? Dobro pitanje. Ne baš. Dobro. Ne baš. To je nešto što je možda bliže... drugačije razmišljam. Kada pišem za pozorište, mislim, nisam ja mnogo filma radila, više dokumentarnog. Nekako, tu sam primenjenija. Nekako više ispunjavam, ajde da ispunjavam želje. Više razgovaram o kontekstu i tako dalje. Mislim, i ovde, naravno. Ali govorim nekim baš svojim jezikom. Ne prilagođavam se toliko. Više je to stvarno moj autorski, moje pismo. Kada pišem za pozorište, ako mi neko traži, ne znam, džezi, pop, ovako, onako, onda naravno da izlazim iz nekog svog estetskog onog nukleusa ili već. Borise, kakav je vaš odnos prema tradiciji i umetnosti? Vi ste se bavili ruskom avangardom u svom filmu koji ste pomenuli, Ruski umetnički eksperiment. Sad sam ja pomenula ovu seriju o 100 godina baleta. Kakav je vaš odnos prema istoriji umetnosti u sobstvenom radu? Često uzimate motive iz istorije umetnosti, na primjer za špicu ove emisije. Zanimljivo je pitanje... Da li je postmodernistički ili vi imate potrebu
da šta, da rekonstruišete, da... Ja bi bio nekako strašno ponosan kad bi se neko time bavio, pa da kaže, evo, ovaj Boton je postmodern i tako je. Ja nemam tu svest o pripadanju ničemu. Naprosto radim ono što mislim da umem da radim. A ovo što ste me pitali, to je vrlo interesantno pitanje, taj most, ta veza između ruskog eksperimenta i baleta ruskog, praktično. Kad kažem ruskog, Rusi su posejali seme baleta ovde u Beogradu i to je posledica jedne neobične emigracije koja je posledica ruskog umetničkog eksperimenta, odnosno ruskog političkog eksperimenta i njihove revolucije 1917. Ta ogromna količina izbjeglica je napravila mnogo u Beogradu, između ostalog i balet, ali između ostalog i arhitekturu i tehnologiju i dizajn tog pozorišta i scenografije, kostime i tako dalje. Zatim je sljedeći emigrantski talas Rusa zapljusnuo Evropu kada su bežali ispred Brežnjeva, mislim, ovo je bila Lenjinska priča. I mi smo danas svedoci još jednog talasa ruskih izbjeglica ovdje, koji su potpuno, čini mi se, drugačiji nego što su bili ovi koji su nam ostavljali balete, arhitekturu i tako dalje. Mi sada srećemo naše nove sugrađane Ruse koji mi se čini da nam neće mnogo toga ostaviti, kako da kažem, u nasljeđe ili u amanet. Tako to je mogla bude interesantna tema kakav bi bio ruski umetnički eksperiment treće decenije ovog našeg 21. veka. I mogu da odelim, da li su konkretni dizajn, na primer, predmeta primenjene umetnosti iz perioda ruske avangarde, da li je uticao na špicu kulturnog dnevnika aktuelnu koju ste uradili? Pa uticao je, da. Mislim, kako da kažem, ja mislim da i Anja to isto osjeća, mi svi, kao i vi, mislim, mi svi koji se bavimo ovom tajnovitom materijom koja zove, ajde da kažemo, kultura u svom odrazu, a onda na kraju i umetnost, jer dugujemo svi jedni drugima ponešto. Mi to često nećemo da priznamo, ali evo, ima neko ko ima oštro oko, pa kaže, ovo ipak dolazi od nekud, nisi ti to sam. I tako je to, mislim, mi se... Na taj način pozajemljujemo jedni od drugih i na taj način taj ručni rad, to tkanje i vezemo, čini mi se, kroz ide tako kroz istoriju. Sergej Djagiljev otišao u Pariz 1928. Kazimir Maljević otišao u Berlin 1927. Vladimir Tatljin napustio profesiju umetnika i zaposlio se kao inženjer u fabrici u Donskom. Vladimir Majakovski ubio se 1930. 16. aprila. Samo nedelju dana pošto je potpisao manifest socrealizma. Anja, vi ste poslednjih meseci intenzivno snimali svoj album. On još nije objavljen, tražite izdavača, ali kada se pravi album autorske muzike, to je kao kad čovjek pravi retrospektivu, pretpostavljam, u Muzeju savremene umetnosti ili tako nešto. Može. Kako ste napravili izbor? To je jedan iscrpljujući rad. Ja nisam, u stvari shvatila sam zašto do sada sam nisam imala od početka do kraja autorski CD. Imala sam ja razne albume, negde ima po neka numera. Onda sam pravila i one šlagere, pa sam pravila i neke druge stvari. Ali baš da kao izaberem, pre svega treba dramaturški to i estetski uklopiti, da pripada jednom disku. Imam puno želja šta još hoću da snimim. Operu nisam snimila neke svoje kapitalne
muzike, ali sam ovde odabrala nešto, smogla snage, zato što ja kao freelance stalno radim od jednog projekta do drugog, pa paralelno dva, pa mislim je tako, i treba imati snage i organizovati toliko ljudi, zato što te moje kompozicije su velikih sastava. I to, mislim, nisam mogla da izvedem drugačije nego da sa, na primjer, RTS-om se dogovorim da budu njihovi gudači, njihov orkestar. Pa onda sam soliste birala pažljivo, to su sve najbolji naši solisti, da pomenem LP Duo, na primjer. Onda Francuz Nikolas Arsenijević, poreklom je naš, ali živi u Parizu. Branislava Podrumac, divna pevačica, isto fantastično ume sa svojim glasom svašta da radi i tako dalje i tako dalje. To su možda najnežnije moje kompozicije, vrlo lirske, vrlo intimne, vrlo delikatne, umeju da budu i burne povremeno. I okosnica jeste u zvuku gudački orkestar. Pa onda imamo solistu sa tim gudačkim orkestrom. Ima i jedna simfonijska. Ali u smislu emotivnom i estetskom, one su vrlo, vrlo srodne. I onda sam uzela čak i jednu numeru iz Atlas kantate, jednu numeru iz opere. Onda ove druge su zasebne kompozicije i gledala da to kao jedna celina jako dobro funkcioniše i funkcioniše baš zato što su one nekako, ne znam ko je rekao, kaže, nekako daju taj osjećaj nade i utehe. Eto tako, to mi je bio najlepši komplement. Borise, vi nećete snimiti CD, ali ćete u jednom trenutku, pretpostavljam... Ko zna? Pretpostavljam da može da se napravi dobra retrospektiva onog što ste radili i da negde u naslovu te retrospektive budu reči utopija i nostalgija. Utopija je umetnost 60-ih, vaša dokumentarna serija, i roman Duboka nostalgija. Ja sam odatle izvukla te reči, ali kada sam malo porazmislila šta ste sve do sada radili, u stvari tomu dođe to, nostalgija za Jugoslavijom, je li tako? Pa nije. Dosta vaših, ne, nije. Pa nije samo za Jugoslavijom, to je pre svega nostalgija... Nostalgija je jedan, kao kažem, to je velika priča. I ja ću vam reći ono što sam čuo od pametnijeg od mene, od Aleksandra Genisa, sa kojim imam prilike i da se družim i tako dalje. I on mi je jedan put, kad smo govorili o nostalgiji i kad sam ga pitao, jer je on ekspert za nostalgiju, jer živi van svoje domovine već pola veka i tako dalje, on mi je rekao, to nije ništa veće, a ni manje, nego od mirisa prirode i livade, od ukusa hrane koje se sećaš i tako dalje. To je molekularna stvar, od nje se ne da pobeći. I zato je ta diskusija, i vraćam se na Jugoslaviju, o jugonostalgiji i tako dalje, besmislena, jer je nostalgija veća od toga. Mislim, vi možete biti jugonostalgičar i to je vaša privatna stvar, kao što ste zvezdaš ili partizanovac ili simpatizer bilo koje političke stranke, ili vernik ili ateista. To pripada korpusu vaše... Privatno, da. Tako da to kao jugonostalgičar. Ja jesam verovatno nostalgičar po prirodi, ali ništa ni manje ni više nego, recimo, Anja Đorđević. Dobro, imate. Koja upravo o tome... Ili ništa više nego... Goran Bregović, ako hoćete, mislim, i tako je, šarajući po žanrovima. Dobro, vi imate roman koji se zove Jugosloveni, između ostalog. Tako je, ali kažem, evo i Bijelo dugme ima i pesmu Pljuni i zapjevaj Jugoslavio, pa šta? Mislim, hoću da kažem, to su kvalifikacije koje su okej. A ovo što ste pomenuli, ta veza između nostalgije i utopije, to je... nešto što je, čini mi se, važno. I to je meni važno. Da tu klackalicu na neki način održavam, jer su krajnje ishodišta oba ta termina, oni se ne dodiruju i negde su u nekoj večnosti. S druge strane, i samo ustrojstvo sveta 50. godina podeljenog na dva bloka je gradilo određeni put. Ili ćeš otići na istok, sa Staljinom u društvu
satelita Sovjetskog saveza, Poljske, Mađarske, Rumunije, Čehoslovačke i tako dalje, ili ćeš iskosa pogledati na taj zapad i na neki određen način se pridružiti nečemu što je zapad samog sebe hvalio slobodnim svetom. Ispostavit će se da ćemo mi pronaći treći put, a o tome nešto kasnije. Oboje trenutno radite dve važne, svako po jednu važnu stvar. Dobro. Vi radite muziku, Anja, za otvaranje muzeja u Abu Dabiju. Jeste. A vi, Borise, radite film ili seriju o Beogradskom sajmu? Radim seriju o Beogradskom sajmu. Seriju o Beogradskom sajmu. Obe stvari izuzetno važne. Jeste. Prvo, to je muzej čega? Za dve godine se otvara. Dakle, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima ima dovoljno novca. Prirodnjački muzej. Dobro. Mislim, ono malo što sam videla kao što je planirano, mislim, to što je planirano, to će biti jedan science fiction potpuni, mislim, ne mogu da dočekam. To je trebalo da bude 2006. pa se sad to prolongira zato što se to stvarno pravi jedan muzej iz početka. I to mi je opet novo. mislim, stvarno imam sreće. To me pozvala bivša moja asistentkinja koja je umeđu vremenu postala ozbiljan sound inženjer. Zvala me da ja muzički se uključim i radila sam i ozvučavala neke božanstvene videoradove koji su na temu kosmosa, prirode i to mi je toliko prijalo. A da ne kažem, mislim da ne mogu ni da zamislim, gledala sam samo neke onako idejna rešenja na netu kao šta oni zamišljaju. Mislim, ko zna kakva će to ludost biti, ali bukvalno. Dobro. Borise, kako napreduje serija o Beogradskom sajmu? I šta vam je važno? Ide ka svom cilju. Pa, kako da kažem, ona je, pre svega moram da kažem, ona poručena. I to je jako dobro jer su našli kome se obrate. S jedne strane, ja sam baš tako sretan bio sa tom poručbinom. I to je slična priča kao sa Anjinom. Mene se tu neko setio, baš gledavši jednu od emisije Utopije, jednu od epizoda Utopije, u stvari o Briselskom sajmu i tako dalje i tako dalje. I onda se, kako kaže, moja zainteresovanost za tu vrstu ikoničnosti koje sajam ima na neki određen način našla na dobrog naručioca. Mi smo napravili, čini mi se, Beogradski sajam i ja, jedan dobar brak, da tako kažem, u tom kreativnom smislu. I sad u ovo vreme u kojem je sajam pod mnogim sumnjama, hoće li preživjeti ili neće, hoće li ta arhitektura se preseliti samo u naše sećanja, nostalgiju i uspomenu, ili će postojati tako kako jeste. Ja sam sa veliku pomoć, moram priznati, menadžmenta sajma se usudio da to, da kažem, jedro podignemo tako da sajam ispitujemo kao jedan život. Jer je činjenica da je sajam u ovom zadnjem veku, u 20. veku postao jedan od značajnih toponima Beograda i Beograđana. Tu se desilo svašta od Woodstocka, pre Woodstocka, mislim u Gitare, preko modnih revija, preko astronauta u Beogradu, do najvećih svetskih državnika, revolucionara, od Che Guevare do... Pokretanja naše kuće, programa naše kuće. To je druga stvar. Forma naše moje serije je upravo taj odnos televizije i sajma kao rođaka sa iste adrese. Gde je televizija, kako da kažem, kad odete na program, prvi dan televizije Beograd, on je sajam. Dakle, otvara se televizija i prva emisija je sajam i šta se dešava na sajmu, a poslednja izveštaj sa sajma. Dakle, kako da kažem, ta neraskidiva veza je tad počela i sad iznad toga se njiše, što bi rekla Miley Cyrus, Wrecking Ball, pa vidjet ćemo, mislim, šta će biti. U svakom slučaju, uzbudljivo je taj život zabeležiti i s velikim uživanjem sa ekipom prolazim kroz taj materijal. Ako ja mogu vas nešto pitam, pošto malo pre kad smo dolazili ovdje u studiju, pa mi na pamet, evo sad smo u 100. emisiji, stvarno počeli smo nas dvoje, Anja i ja, i počeli smo sa tim
pravljanje modelca za tu emisiju, mislim, na neki način, za vas. I sad, sa tom svesti da ste vi samo za 2,5 godine uspeli da pronađete 200 ljudi, mislim, koji su ovakvi, bar ovakvi, kao što smo mi, to je, čini mi se, prilično zanimljivo ogledalo naše kulturne scene. Jer sam bio potpuno uveren, kad ste krenuli ovu emisiju, da... Neću preći koju cifru. Mislim, šta će ova jadna Sanja, kad se za posledno 20-30 ljudi ova čitava stvar... Isto sam mislim. Međutim... Stvarno? Da. Međutim, i to misle ljudi kad se, eto, bave, kako da kažem, trajanjem, serijalima. To sam i mislio kad pravimo top liste u zabavu i tako je, da to će da umre. Međutim, evo, znači da je ova emisija kao neki decentar, kao neki zamajac, u stvari proizvodi novi kvalitet. I to je aplauz vama i vašoj ekipi koji ste uspeli da dogurate do stote. Mislim... Pa, prvo, nismo gurali. Nismo gurali. Pa dobro, neke stvari ovako praktične jesmo, ali... Kada je reč o izboru sagovornika, dakle, gosti i kritičari, rekli ste 200. S obzirom na to da dolaze ljudi koji se bave svim umetnostima, dakle, i slikari, i vajari, kompozitori, i glumci, i pisci, koga smo preskočili? Ima to. Reditelji. Reditelji. Dakle, svi. Onda je izbor u stvari jako veliki. Naša scena je za... proporcionalno gledano u odnosu na veličinu zemlje, u stvari je jako velika. U koju godinu... Dobro, ne izgleda tako s početka. Evo, ovo je dokaz. Ne izgleda s početka. Onda imate naše ljude, odlične umetnike koji žive i rade u inostranstvu. Prošle subote kompozitor Miloš Rajičković koji žive u Njujorku. Pre 2 ili 3 meseca Braco Dimitrijević koji živi u Parizu. Dakle, imate naše ljude koji dolaze ovde da pokažu nešto što su napisali, komponovali, jel? I imate, naravno, živu scenu. Praktično možete da birate u nedelju dana, ne znam, neko je imao izložbu, neko je imao promociju knjige, neko je imao premijeru, pa onda vi odaberete od toga koji vam se umetnik učini najzanimljivijim. Naravno, pod uslovom da on ima vremena da dođe, jel? Dobro, ovo je čestitka, što se mene tiče, za vaš stoti. E pa, dragi gosti, hvala vam lepo. Hvala vama. Hvala vama. Ostanite još malo da kolegama i meni pomognete u nečemu. Sada ćete videti u čemu. Mi pomerimo ovako malo sa strane dok se izvuče kamera iz detalja torte. Kako kamer gleda, tako mi si krenuo sa strane. Dobro. Svi vidimo, vidiš.